Ovo je bila prva inostrana trka na koju sam otišao gde se ne vozi street race. Event je održan u Aradu u Rumuniji 26. i 27. oktobra. Beogradski konvoj takmičara koji su zajedno putovali Nebojsa Miljković, Nebojsa Vuković, Nebojsa Blagojević, Igor Vuckovic, Pedja Urosevic i Slobodan Petosevic. U Rumuniji su nam se pridružili Ivan Vulović, braća Gredići, Almin i Jasmin i Zoran Bršćaković. Jedini koji nije došao zbog ovog obaveza bio je Mensur Ređić da bi ova ekipa bila potpuna. Smestili smo se u pansion Kristijana, solidan smeštaj, mada 8 km udaljen od piste. Prvi dan takmičenja je bio namenjen za trening i kvalifikacije za top 8 u klasi za trkanje u nedelju. Vozilo se u 17 klasa. Ovde se registruje vreme automobila, takozvano ET vreme, a reakcija nije bitna i ona se ne prikazuje na semaforu. Šta je bila frka u KFC-u? Šta je bila frka? Da. Pa nisu kupili još tave za palačinke. I koliko si dugo čekao palačinke? Morali na tanjurima preći palačinke. Šta smo čekali 40 minuta? Više su umak od maline, maline nisu kupili. Još se zove. Žen. Da radi, bar 2-3 godine, nek se obesuje. Imalo je šta da se vidi. Rumunski takmičari u pro i stock klasama su brži od naših za 1 do 2 sekunde. Ali i dalje smo ih iznenadili. Uzeli smo prva, druga i treća mesta u raznim klasama. Marin Buličić je uspeo da obori sopstveni ET rekord koji sada iznosi 9,2 sekunde. Bebek je napravio ET vreme od 8,71, poslednje što sam video. Agić je uspeo da se spusti ispod 11 sekundi sa ET 10,8 sekundi. Blagojević je napravio ET 11,0 bez launch kontrole. Urošević je izvezao 12,2 sekunde, a Brešćaković ET 11,4 sa svojim dizelom. Pošto u vreme montaže ovog izveštaja nemam logove sa takmičenja, možda neka od ovih vremena nisu najbrža.
ti delovalo ova prva vožnja, inače? Pa delovalo izvrsno. Ja sam kao stari lisac dao sve o sebi i napravio najbolje vreme. Koliko ste napravili? 11-2. Ne želim što sam došao. Ok, znači sada vežbaš? Sada vežbam, ja ne verim da ću da ponovim ovo vreme, pa su bilo da se pati. Koristio sam vremenski uslov i dobro stan. Dobro, će probaš lonč? Ne. Ne, vreme za to. Zbunjujuće je bilo kada je na semaforu prikazano da je Blagojević pobedio, a prikazano ET vreme je bilo u korist njegovog suparnika Vučkovića. Ovde se registruje vreme automobila, takozvano ET vreme, a reakcija nije bitna i ona se ne prikazuje na semaforu. Senzacije de fric. N-ai cum când vezi două mașini de genul ăsta plecat.